je sa pitanjima novinaram, pa da čujemo šta je to i za koga od vas pripremio Jovan Ilić. Blic zabava, Joce, izvoli. Dobro večer za drugari od mene. Dobro večer, Mićo. Jel sve kako... To da ne bude. Jel dole sve kako treba, to me interesuje. Sve pod kontrolom, bravo, bravo, tako i treba da bude. Pre nekoliko subota me je dozivao, kaže, nikad njemu ne postavim ni jedno pitanje, tako da sam večeras odlučio da to bude on, Mensurajder Pašić. Ćao, Joco. Dobro večer, Mensure. Drago mi je da te vidim, brate. Od uvijek sam, maštao sam o konverzaciji sa tobom. E, hvala, hvala. Evo, sad je idealna prilika, to jest ne znam da li je idealna prilika s obzirom na situaciju koja se dešava između tebe i Milice, ali da se to nije dogodilo, ne bismo ni sad ova pitanja postavljali. Izvoli. Moram odmah na početku da te pitam kako si, prvo to. Super, hvala na pitanju. Vidim da je napeto, sve smo ispratili ovih dana što se dešavalo. Poprilično da. Kakva je sad situacija trenutna? Mnogo je tenzije, mnogo je pritiska, naravno u većini slučajeva sa njene strane trenutno, za čim nema potrebe i eto, to je to što se tiče toga. Ljubomore, tenzije i pritiska. Napetost je velika s njene strane. Između vas dvoje. Pa eto, da, kao para, može se reći i tako. A kako je to, Milica, nekako, ajde da kažem, sagledam najblažu reč... Ajde, tiše malo. Molim? Gledam, sad da iskoristim najblažu reč moguću, nekako pljuje takve kao što si ti, dopuštaš već nedeljama unazad i da te ponižava i da prelaziš preko nekih svojih stavova, a poznat si neko kao neko ko drži do sebe, imaš svoj karakter. Kako je to moguće u tom slučaju? To me najviše i ubija. Mnogi misle sad... Mislim, postavlja se pitanje gdje je tu sad granica svega toga. Ok, svaki par se svađa, svi imaju turbulentne momente, ali nekako djeluje da previše toga dopuštaš. Pa previše sam toga dopustio. Previše i predaleko je otišlo i nema dalje odavde. I to je jedino što me ubija, što me udaljava, da tako kažem, od nje. A što mi ne daje nadu za nečim novim, prosto me udaljava od nje prirodno da ja prosto ne mogu da funkcionišem u tome. Jer, je li moguće to da se takvi magarci? Da. Hebra. Ovaj. Dekoncentrišem. Gubim koncentraciju tako. Polako. Dešava se to da ne mogu tako da funkcionišem, da me to ubija, da ja nisam navikao tako. Ja te stvari nikad u životu, već sam jednom naveo, nisam doživio. I na takve stvari, naravno, ne u susret, pogotovo sa ženama, sa ženama nisam imao susret kad su takve situacije u pitanju, izuzev nekih momenata, ali nije išlo toliko daleko. U istoj kući, u istom prostoru. I to je nešto što ja ne dopuštam u ovoj situaciji, nekako ne da moram, nego nalazim, tražim opravdanje i razumijevanje. Prosto. I kad izgovorim neke stvari, izuzev psovki, nije iskreno da ih ne mislim. Eto, iskreno. Jer ih postupci čine takvim. Razumiješ? Dobro. I zaista ih tako i mislim. Zaista tako i mislim. Ali ne bi volio. Vi znate kako ja stojim iza svojih partnera ili partnerki. Po pitanju i po svaku cijenu. Ti si se sve vreme borio za nju. 3 mjeseca, koliko već ima? Pa faktički od početka realitija, znači 3,5 mjeseca, je li tako otprilike? Ja, da, da, nisam, ja ne dajem inače na nekog kog volim i ne dajem i na činjenična stanja, gledam da to nekako anuliram. I gledam da ljude odvratim od toga i da nađem opravdanje za sve to. Stvarno. Uvijek, od uvijek je to tako, ali stvarno kad nekako pregrš toga ima i konstantno i previše toga ima, ne mogu ja da trpim. Ja ni, na primjer, nešto kao što je Maja, ja da je od dijamanata čitava, ne bi mogao s njom. Da je od dijamanata i od zlata. Ne bi mogao, trika nema. Šta da ne znam kakva, ne znam, ne bi se,
upustio. Ja nisam smatrao za nju da ona rješava to neki problem koji postoji, eventualno situacija na taj način. Milica se nije tako ponašala u prethodnom periodu. Zato što kao nešto navodno nije vidjela ili nije interesovalo navodno nešto. Ona je bila jako hladna u odnosu. Ja sam taj koji je zapinjao i koji je imao probleme i koji je možda vidio i gledao neke stvari, ali sam ih rješavao tako što sam konstantno vršio pritisak, ne udarao, ne čupao za kosu, ne gađao, ne lomio kroz kuću, ne urlao, vikao. Stajao sam iza nje i uvijek sam na sve ono što je bio nedostatak u našem odnosu stajao iza toga. I branio sve navode koji su se događali. Sve što se događalo. I tada neke stvari su nam i tada bile nejasne. I sad su opet isto tako nejasne, zato što se nagli preokret dešava kad sam ja u pitanju i kad je naš odnos u pitanju. Shvataš? E, naravno. Evo, moram i to da napomenem. Milica je najavila da će utorak na žurki da ti pripremi neku vrstu iznenađenja. Šta je to, sad čućemo. To jeste, vidjet ćeš kako će se ona ponašati. Pa me sad interesuje kad se ti... Izvini, mogu li te prekinuti na sekundu? Slušam. Izvini, molim te. Znaš u čemu se radi? Izvini, šta ti kažem? Sve ono što sam rekla večeras tako. Da mogu da vratim vrijeme, da sve izbrišem. Uradilo. Zašto je meni krivo? Što ona sebe ne želi da sebe predstavi... Možete bude neko da natara na nešto sad? Ne želi da se kompromituje u tim situacijama i da sebe predstavlja kao neko ko je unezvijeren. Ne može. To ne ide vola kroz kuću. Nema granice u smislu da je djelovala jako stabilno kad su rješavanje problema nekih u pitanju. Kad dođem ja pa ljubomorišem, ona jako stabilno i čvrsto stoji, ili ti kad je nešto nejasno, ili kad hoće da raskine, ili kad mi saopštava, ili kad se svađa. Bilo je jako stabilno i odgovorno. Sad baš ne bi rekao da je toga. Budeš mogao da stvaraš to u svojoj glavi da se desilo. Što ona misli da može da riješi... Stvari, ja ti stvarno ne mogu pomoći. I kući mi šamar. Mislim još jednom da ti kažem, razbijanjem, gašenjem cigara i svim ostalim stvarima nećeš ništa promijeniti. Ja ne mogu da promijenim ništa, nažalost. Samo ne mogu da vedem, u svom priču. Pa jebi ga. Ja sam drugo, ne mogu nije da vedem. Pa dobro, što, čemu plakanje je to? Ne, dobro, sam mi tvoje pokrete i face. Mišli, samo te interesu. Pa eto, ja da mogu da promijenim, ja prvenstveno zbog sebe ne bi to imala, ne zbog tebe. Prvenstveno zbog sebe. Da, ne bi sebi priuštila te stvari. A ti idi puši ostatke cigara. Tamo. Po pola cigare i... Molim. Samo ću ti reći, koliko god ti je teško. Meni je mnogo teže. Mnogo teže. A ja kad bi krenula ovdje da urlam, da plačem i da razbijam, možda bi onda shvatila ozbiljnost moje situacije. Neću. E, neću. Eto. Nećemo da ni pričati. Ne moramo. Pa nećemo. Zbog toga. Da. Zbog toga. Zabole me baš. Vraćaš se na staro. Da. Drskosti i od uvijek sam govorio, ima i nepoštovanja, a i nevaspitanja. Da je to neko stari, rekao bi mu, ok, ovaj već osvira svoje i nema što se priča, tu sad je kasno. Ali ona ima samo malo godina. O tome se radi. Znači. To mi je najžalije. Najžalije mi je to. Jer ja sam pobjegla tebi u ovakvim situacijama. I da hoću da izađem iz ovakvim. Evo ovakvim. Evo ovo tvoje sad što imaš. Evo taj mod, taj. Ne mogu, cigare me ubijaju te. Završili. U tom trenutku, ne znam ja, a ona je ta koja i kad ja vršim pritisak i ljubomoru i kad je pružan svu pažnju raskida, kad sam u pritisku, a raskida i kad ja njoj ne pružam dovoljno pažnje i kad nisam konstantno pored nje i kad eventualno smatra da radim nešto pored, mimo našeg odnosa, što ne bi bilo produktivno po naš odnos i vezu.
A šta misliš, evo, da li su se na neki način i obesinile tvoje reči? Kada bi ti sad dopustio Milici da ona radi šta hoće, kada je ne bi kontrolisao, da li misliš da bi to po nju bilo katastrofa, ali i za tebe? Jer sama je rekla da će na žurki da priredi neki haos. Nisam te čuo ništa. Aj, molim te, Irma! Ušutite, brate! Ona je pričala do sada o svojim sranjima, o kojima ja nisam htio da pričam. Daj, dozvoli sad meni da završim priču. Izvini, molim te, ako ti ne bi bio problem da pomiri. Naravno. Opet, ponoviš. Ajmo, ja da nisam tija Milica! Ajde, tu, slušam te, tri meseca, budaletinu jedna neartikulisana. Slušaj, Milicu, veranama su neartikulisana. Ajde, nenormala si... Sikter, majmune, ne znaš gdje se nalaziš, duš. Retardirani. Molim te, ako ti nije bi bio problem da ponoviš. Nije, naravno. Evo, ponovit ću. Jel sad bolje čuješ? Ne znam kakva je tu situacija, pretpostavljam da su svi bučni. Da li misliš da će se sada u ovom slučaju obestiniti tvoje reči, tačnije tvoje sumnje, da kada bi pustio Milicu da se ponaša onako kako bi se ona ponašala sama od sebe, kad je ne bi kontrolisao, kad ne bi sugerisao šta ona da radi, da li misliš da bi se to pretvorilo u katastrofu? Jer sama ova najava da ćeš tek vidjeti šta će se dogoditi na toj žurki utorak, da li misliš da će to izazvati neku katastrofu u njenom ponašanju, da bi to naštetilo i tebi i njoj? Meni ne bi naštetilo ništa, odmah da ti kažem. Jer ja ništa uradio, nisam, niti radim. Ona govori, ne tjera ona meni inat nikakav, ne postoji tu ništa što će ona da promijeni u našem odnosu tim što će da napravi sranje samoj sebi. Neće meni. E sad se dovodi u pitanje, je li ona takva, želi to ili radi to iz inata? A znaš što je to, kako je moguće da je to pada čak i iz inata na pamet? Otkud ona zna da će to meni, na primjer, nešto? I naravno, šalila se. Želim da vjerujem da Milica da nije sa mnom, da bi bila dosljedna i da bi držala do sebe i da, kako ona kaže, ne bi bila ni sa kim ovoj kući. A da li bi se to sve otelo kontroli? Ne. Ja smatram da ona drugačiji pogled na svijet ima u odnosu na mene i da ne doživljava toliko ozbiljno postupke i način funkcionisanja i odnos sa drugim ljudima. I tu neku granicu u tom nekom odnosu sa drugim ljudima. Ali opet to govorim da možda nije ona za to kriva. Ona je jako mlada. Ona bi trebalo, na primjer, ne može ona da zna sve najbolje. Ne može ona meni reći, ja znam kako treba ovo, kako treba. Kad si stigla, mislim, razumiješ? A postupci ti kažu... Pa naravno, nešto... ima 17 godina, mislim... Previše mi je, na primjer, previše, to je mene, slušajte ljudi, ja ne želim da govorim o lošim stranama, ako to, ja pogotovo par ljudi koje volim, pogotovo. Koja to je loša strana imam? Pa, ali to je problem zbog kojeg se ja osjećam loše. Ne osjećam se loše zbog nekog drugog ili novog. Evo sad se ti smiješ, meni sad, na primjer, nije smiješno. Ja ti kažem šta je glavni problem. Što ja ne ponižavam sebe, ne ponižavam ja sebe, ona ponižava mene, tim, a i sebe. Nemoj me. Jer nema potrebe da neke stvari radi. Ne moram ja da uzmem šakom da lupim nju ili zavrat da je stavim uza zid, da bi ja dokazao da sam autoritet njoj ili da bi trebalo ona mene da se boji. Valjda to poštovanje treba da postoji nekako onako potpuno prirodno i treba da je čovjek, da postoji neki čovjekov način ponašanja samim tim samim tim što poštuje sebe, poštuje nekog drugog, na primjer. Znaš, da ne moram ja da govorim njoj kako bi prošao neko treći da to uradi. Jer meni se nije u životu desilo da meni šamar neko opali. Ja vam opet govorim, nije mi se desilo. Da mi se desi, da mi neko šamar udari. Ja sam joj rekao, ja bi drugačije, ja znam kako ja takve stvari rješavam. A dođe ona sa 17 godina, smatram da ne zaslužujem šamare, ne mogu ja, nisam ja žrtva. Daleko od toga, nemoj da žali mene niko. To nisu šamari, nemoj da lupeti. Mogu ja to da istrpim. Niko nije za nasilje, naravno. Jer je nedopustivo, jer je previše s njene strane. Žao mi je. Slažem se, jeste, ja se slažem s tim. Žao mi je, nije najmanje žao mene, razumiješ, nije bitno, ne želim da sam žrtva
odnosa, ne interesuje me ništa. Ja ne trebam biti žrtva u ovom realitiju da bi ja išao odavde pa do kraja ili ti da bi bio u ovom realitiju generalno. Pošto se ljudi hvataju za to, ja želim da budem žrtva nekog odnosa. Ne, to me ne zanima uopšte. I to mi nije potrebno da bi bio ovdje. Nego govorim, evo znate kako sam branio vezu prethodnu koju sam bio, gdje je bilo trika nema da... Pa ne možeš govoriti o nečemu da nije kad je tako. Kao i sad, govorit ću o tome šta ja radim, kako se ja ponašam i ništa me neće biti sramota. Ali evo, ali me volim, samo govorim o istini, jer ja na neistinu skačem i to onda ne liči ni na šta. Na neistinu, kad je stvarno nešto, jer ja najbolje znam kako osjećam i kako jeste. Eto. Ali evo, već kad smo kod lepljenja tih etiketa da ko je žrtva, ko nije žrtva u samom realitiju, zašto Milica svaki put kad je neko ili od voditelja ili od zadrugara kaže da je ti na neki način maltretiraš, da previše vršiš pritisak na nju, ona svaki put pogne glavu, napravi tužnu facu i to uopšte ne komentariše. Da li to znači da ona namerno u narodu želi tebe da predstavi kao siledžiju, na primjer? Ne, ja da je tako, ja bi to rekao. Ne može ona mene predstaviti kao siledžiju nikako. Ne, ne, jer ja smatram da... Čime si ti to pokazao? Nemam postupaka, da, mislim, šta treba da radim da bi bio siledžija. Ja nju ne... A što onda ne ustane i ne kaže to nije tako? Vezi sa, jasno, kapiram što hoćeš da mi kažeš. Kao jer da drugačije se sve to gleda napolju. Kao mislim, da jedva čeka sam. Tipa... Kao da jedva čeka i kao da želi da ja imam probleme. Ne, kao da želi da sam ja loš u odnosu s njom, da bi ona bila zadovoljna. I da baš se... vidiš kako reagujem kad vidim nešto drugačije, da nisi Milice. Dobar. Ona je vidiš kako pametna. Reagujem. Stvarno je pametna. Iako i kad izađem iz odnosa s njom, bojim se za nju, bojim se jer imam potrebu da brinem. Znači ti već planiraš da izađeš iz odnosa? Ne, nego kad si sinoć sa mnom raskinula, čovječe, Bože, ti... I na sve ona raskine sa mnom. to je jako interesantno. Naravno. Ne znam, kao da oživi kad se priča o tome kako sam ja loš, imam ja loših postupaka, pa nisam ja, ne znam ja, šta i kako. Ja oživim. Mislim, razumijem? Ne lupetaj glupo. Ali, dobro, ali ja ti kažem, kao spustiš glavu kad te Darko pita, kad te ona pitala. A Milice, evo, možeš i ti slobodno da odgovoriš, zašto ne kažeš i ne staneš u njegovu odbranu ako je on tvoj partner. Dobro, sad je situacija između vas dvoje komplikovana, ali nema potrebe da spuštaš, pogneš glavu, samim tim to ispada da ti takve reči potvrđuješ. Ne, pre svega dobrovečerico, ovako nije tačno, ne znam, nije bilo postupka da bi ja to rekla i naravno, verovatno ne bih ćutala da je on takav kakav... A ne djeluje mi ona kao neko ko ovo izgovara, to bi radio. Pa, nijedni postupak ona... do sada nije pokazao. Dobro, okay. Ja njega kad uvek mi uzvrati reči koje ja njemu uputim, ono što ja kad ga udarim... I slično to mi još nije uzvratio i niti će, ali ja znam da je itekako ružno to što radim, ali to sam baš pričala i s ostalima, da je to iz tog besa i nemoći me dovodi do toga da to radim. Jer ja u trenutku šta da mu radim, da kažem dođi ljubavi, a vidim situaciju koja mi je predstavljena drugačije. Ja to razumem i sve to postoji. Postoji dve vrste mišljenja, postoji ko zna koliko vrste mišljenja i sve to ok, ali ja kažem onako kako jeste, a ne kako drugi vide ili ti narod vidi. Ja u tom trenutku, ako ja to osetim, ja prvo to prećutim, da vidim kakve su stvari, kao što sam pričala, onda kad vidim na njemu, kad mi da taj neki... Ne znam kako da objasnim taj osjećaj u tom trenutku kad ja vidim njegov smeh. Nisam ja ljubomorna ni na jednu devojku ovde. Jer ja, a i one imaju sve što ja imam sem njega, naravno. Ali... I ne može ni jedna devojka meni da kaže ljubomorna si na mene. Ne, nisam, jer nemam razloga ljubomorna za to. Na mene, da. Ljubomorna ja sam na to. Ja sam ljubomorna na druge muškarce, ali ona nije ljubomorna ne, ni ja na jednu devojku. Ne, ja sam ljubomorna to na to što ti moraš da me saslušaš. Ja sam ljubomorna kad on uputi smeh drugoj devojci, kad on... Kad on radi neke stvari, devojke apsolutno imaju pravo da rade
šta god hoće. Da li zato što je to tako ili zbog realitija. Ja to sve razumem. Ali on, kad vidim da on daje pažnju nekoj drugoj devojci, a pritom vrlo dobro zna neke stvari o kojima smo pričali, e tad ja poludim i tad onda vidim i to je moja ta reakcija. Ja sam rekla baš i Sandri, nisam ja ljubomorna na jednu devojku jer nemam razloga za to. Ali kad ja vidim njegovo ponašanje, e onda ja tad sam izrevoltirana i ne znam šta ću u trenutku da radim i spremna sam sve da uradim. Ali, Joco, ja kad sam vidio imao osjećaj, a imao sam osjećaj za mnoge stvari, a ne može mene intuicija, a nema šanse da prevari. Zato što sam ja, ja znam da prepoznam, imam tu sposobnost da prepoznam u situaciji, u momentima šta se dešava, kako se neko osjeća, ponašanje, govor tijela, način funkcionisanja njegovog u trenucima, u momentima, njegovo prisustvo u nekim situacijama, u nekim momentima, na nekim određenim mjestima. Sve ja to znam da, ali ja sam, na primjer, jako sam mislio nekad za te iste stvari, ja nisam rešavao problem tako što sam dolazio i raskidao se on non stop, kako ona kaže. Reci. Ali, evo, moram to da pitam nekako mi je sve vreme na umu. Dotaći ćemo se naravno i toga što je Milica rekla vezano za drugi devojke i to. Ali, evo, pitanje za oboje. Zašto onda, sad nekako kao da slušam dve različite priče, zašto se onda Milica žalila... Zašto se Milica onda žalila da si upućivao razne pretnje, da si u sve to upleo njenog oca i majku. O čemu se tu onda zapravo radi? Hoću li ja prvi ili ona? Ja ću prva. Ti ćeš prva. I na koncu nivou te pretnje, šta se to dešava? Ali će zaboraviti na ono kad mi kaže upoznaćeš ti i Bog oca na ovaj ili na najna. Naravno, zašto ti to kažem? Zato što smo bili u svađi. On u meni svađi. Onako, pričam. Pričam. On onako izrevoltiran mi kaže kao, e, ne daj Bož da se to i to desi, kao vidjet ćete vi, nećete se vi zajebavati sa mnom, ni ti, ni tvoji, ovo ono. I onda ja naravno šta ću da mu odgovorim, nego mu odgovorim tako nešto. I to će ta... Jesi ti meni ođe rekla, upoznat ćeš ti moj stopi dolaj? Naravno, a šta si ti pre toga rekao? Vidi, ti si, slušajte ljudi, ovo je presmiješna situacija. Mog tatu verovatno ne interesuje nimalo moje, mislim, interesuje kad vidi mene, moje ponašanje na šta ja ličim, ali on da se juri sa bilo kim, ne pada mu na pamet. To što ja kažem, rekla sam, stojim iza toga, naravno, jer je on spomenuo to prvi i to je to. Jer se iznervirao u svađi, spomenuo i to je to. Nema tu, jao majke, ne mi se šeptaš uopšte. Evo da vam kažem nešto, Joco. Njen tata i njen cijeli grad mene interesuje da ti objasnim samo jednu stvar. To je te fore. Prvo si ti ovdje meni rekla u svađi. Jednom, davno. Ne sjećaš se ti toga, ali se ja vrlo dobro sjećam. Sjećam se ja svega. I non stop se pozivaš i ja ti kažem. Pozivam se da... Jer ja ne znam, ona meni dođe i previše se mangu... Previše dođe, prvo mi lupa šamare, pocijenjuje me, pocijenjuje ozbiljnost moju. Zbog čega? Stani da završim. Pocijenjuje moju ozbiljnost, pocijenjuje sve to što sam ja. Sve to što sam ja, ona pocijenjuje. Ne viči. I omalovažava. Ja ne znam, sad objašnjavam, predočavam joj situaciju. Tako što joj kažem, da to neko drugi uradi, drugačije bi se proveo. Da ja sve... A ona meni dođe i kaže, pa kad... Ne, ovdje sam rekao, bila je priča jednom da, ovako, bila je priča jednom da se dopisivala, s kim se dopisivala i da je neko to odobrio. I sad meni pada na pamet. Da je ona savjetovana, nije ni bitno kako šta, jer kako ti je dozvolio neko da radiš to, a zamjerati ovo što ja radim i sa mnom će da priča. Da ja tebe pocenjujem, ja bih gledala njega kao i ostale muškarce u kući. Ne u tom smislu. Kad pogledaš, u svakom smislu. Da te pocenjujem, u bilo kom smislu gledala bi te kao i ostale muškarce u kući. Ti dođeš meni i kažeš mi u facu, ja ću tebe da pljunem, pičko, ne bojim se tebe. Razumiješ? A ti si klinkica koja nema 200